câmera. Спилка! Ovo ne tresni kameru, bo. Ču? Tresni kameru. Hajde, Damire! Dole u Hercegovinu, a Vado i Naviku. Hajde se Venko! Ja od Pere imam tablu, pivije, ti ručak. Pravo što više. Znači, ja dole rade. Špijuka! A što udara onaj Krivorov, braće? Dela! Jeste li to možda u džini? Dela! Evo džini! A ko je? Nek se predstavi, ko je? Oma! Dela! Ja ću se malo Čerka, čerka moja. Borat! Vidi ovo. Ej, babu joj snima na Facebooku, ona prati vas, babu na YouTube. Zna djete šta valja. Zna djete šta valja. Slabi je od mene, bogat. Selamo, nadno, kutala, kuplet, svi, odnosni. Ode, ode. Ode, ode, ode. Dobar, dobar ovaj će ode. Dobar, dobar će ode. Ali, Čevan, oni u... Vit je zbog, jel? Šta kažeš, Ramo, Vardo i Ževda Mošćanca, to im je odmah tu i kozniče, jel? Nije, ti, Vardo Mošćanca, ja i Ževda idemo dole.
Ja na Moščanci imam ja. Nema danas bacanje kamena sramena. Ajmo Stipe, o! Imamo 30 gledaj narodni portal 4 dana, vidim sutra, moraš gledati izvornu i čida koride. Čide ga blokiru, nema ga ko će da blokiru. Pa blokiru ga i čida. Mora gledati onda... Sirovu stavu. Sirovu stavu. Ja ti je zadnjeno. Nema 30 gledaj.